Dragi naši, dobar dan. Evo jednog odličnog prijedloga za zdravu večeru ili doručak. U pitanju su projare sa sirom, odnosno projarice, a unutra ima još puno, puno zdravih dodataka, a moram da napomenem i da su jako mekane, veoma ukusne, što možete i sami da zaključite na osnovu ovog preseka. Sada krećemo sa pripremom. Biće nam potrebno sledeće. Dva jaja, šolja ulja, ali može i malo manje, šolja jogurta, u pitanju su šolja 250 ml, šolja pšeničnog brašna, šolja kukuruznog brašna, prašak za pecivo, kašičica soli, ako sir nije puno slan, sve sastojke ćemo sjediniti, pa po želji dodati sir, šunku, kačkavalj, ajvar, semenke suncokreta, semenke bundeve, šta god želite. Tako da, evo sada smo dodali jaja, ulje, jogurt, brašno, prašak za pecivo. Naravno, kao što vidite, Sandra u ovom videu ima pomoćnika. Kao što sam rekla, možete da dodate semenke bundeve, suncokreta, šta god želite, samo će biti još zdravije i verujte ukusnije. Ovo je susam, njega možete da stavite malo na vrh. Dodat ćemo i suncokret. Ako ne volite da dodajete ove semenke, znači to možete da preskočite. Dodajemo sir. Ako volite da bude više sira unutra, slobodno dodajte po vašem ukusu. Ovo je odličan recept zato što je potrebno pogoditi samo količinu tečnosti i količinu brašna, a sve ovo ostalo možete dodavati po želji. Svaki put imate praktično različito posluženje za vaše ukućane. Jednom stavite ajvar, jednom stavite jedne semenke, drugi put druge, zatim stavite jednom kravlji sir, drugi put kačkavalj, tako da ima zaista puno mogućnosti. Sa strane vidite, evo ovde vidite namazan pleh za ove male proje. Otprilike dva pleha ćemo napuniti sa ovom smesom. Ukoliko nemate ovako male kalupe, možete da stavite i one veće kalupe slobodno, mada mi se čini da je uvek ukusnije kada su ove projice manje. I preko možete da stavite kim, laneno seme, suncokret, onda susam, šta god želite. Pećićemo na 180 stepeni, 20 minuta. Vidjet ćete i sami kada je gotovo, zavisi kako vaša rerna peče. Veoma jednostavan recept, čak i domaćice, početnice mogu ovo da pripreme bez ikakvih problema. Kao što sam rekla, imat ćemo još jedan pleh koji ćemo napuniti, ali prije toga dodajemo i malo susama. I projera može da ide u rernu. Vidite, zaista lepo izgleda. Naravno, još lepše će izgledati kada vam pokažemo pečene.
Evo vidite, imamo za još jedan pleh. I evo, naše provere su gotove. Sada ćemo pokazati kakav je presek. Vidite, veoma su mekane. U preseku se vidi da ima puno sira. Hvala vam puno što nas pratite. Puno pozdrava od Milice i Sandre. Prijatno!